Reality zvezda Miljana Kulić Miksi je nedavno diskvalifikovana iz Zadruge 5 zbog svog neprimerenog ponašanja i kažnjena je novčano iznosom od 100.000 evra. Nakon što je pokušala da zapali rajski vrt, diskvalifikovana je i nakon toga je napravila čak i novi profil na Instagramu i zapratila Happy televiziju, pa su svi posumnjali da će Miljana da ode u stari reality u kom je nekada boravila. Međutim, Miksi se brzo pokajala i uputila je pismo u kojem traži oproštaj za sve svoje grehe. Miljana Kulić je poslala pismo izvinjenja Milici i Željku Mitroviću, gde je napisala da želi da se javno zahvali na svemu što je televizija Pink učinila za nju i zahvalila se što su je izvukli iz pakla prvenstveno i pozvali da bude učesnik Zadruge 1. Onda je nastavila i napisala: "Hvala produkciji što su punih 7 meseci brinuli o meni i o mom plodu, sada već velikom, zlatnom, prepametnom dečaku Željku koji se rodio ubrzo posle završetka Zadruge. Hvala na svoj brizi, nezi, vitaminima, redovnim pregledima i zahvaljujući vašoj brizi se rodio zlatni dečak koji se zlato meri." Onda im se zahvalila što su trpeli nju i sve njene lude i bezobrazne postupke svih ovih godina. Citiraću je: "Veliki šefe, vi ste veliki čovek i velika humanitarna duša od čoveka. Molim vas, čika Željko, iako sam vam pružila ruku pred ulazak, molim vas, pružite mi još jednu šansu. Znate celu porodičnu situaciju i bolest mojih roditelja za koje se ne zna kad će, ne daj Bože, zatrebati novac za lečenje. Ja sam dupetom zatvorila vrata jer niste pristali na moju ucenu i niste želeli da on bude deo Zadruge 5, misleći na njenog bivšeg dečka Zolu. Molim vas, dajte mi poslednju šansu. Biću vam do smrti zahvalna. S poštovanjem, Miljana Kulić." Nakon ovog pisma koje je Miljana napisala kao sastav iz osnovne škole, mislimo na svesku sa sve naslovom i potpisom, pojavila se i anketa na Pink RS-u gde su pitali publiku da glasa da li veliki šef treba da oprosti Miljani Kulić ili tako nešto, ili da li treba ona da uđe ponovo u Zadrugu. Tako da verujemo da će se to i dogoditi. Miksi stvarno je prevazišla samu sebe, ali je i dokazala da može čovek sve samo kad hoće. Šta vi mislite? Da li gledate uopšte Zadrugu i šta mislite o ovom Miljaninom pismu? Da li vas je pogodilo pre svega? Pišite nam u komentarima i ne zaboravite da se subscribe-ujete i da lajkujete ovaj video ukoliko već niste.